Interesantno, promenila se vlast, promenilo se to šta kod nas u zemlji i menjaće se. Bitan je svako od nas i bitan je i tvoj glas i bitni smo svi mi da bi napravili jedno bolje i uređenije društvo. Tim povodom, sa mnom u studiju, gospodin Predrag Blagojević, razgovaramo o Perun sistemu, razgovaramo o Nišu, razgovaramo o svemu. Zdravo, zdravo, živo, Peđe, kako si? Nekako sam došao, znači vruće je napolju ponovo. Znači ono, temperatura 25, u gradu 25. Ja sam čovjek za zimski period, ja kad mi je hladno mogu da se obučem, kad mi je vruće, ja ne mogu da se svučem, mislim, šta da radim i tako da ja... Ne znam, meni nekako ono, bar sam razmišljao kao, nekako mi prijaju ti hladni napici nego topli čajni, jel? Ma dobro, to je, pa izgleda. Više voliš, znači, kuvano pa, vino. Kuvano vino, recimo. Dobro, Predraže, šta ima novo na Južnim vestima? Mislim, šta se dešava generalno, mislim, pored ovog Perun sistema? Pa sada smo u nekom, onako, mislim, leto je, prosto radimo nekim malo manjim malo slabim tempom, ne zato što mi sad to tako hoćemo ili zato što tako mora, nego prosto sezona je godišnjih odmora. I kod nas, nas ima malo. Mislim, nas ima novinara 13 ukupno, ali nas u Nišu ima četvoro. Jedan da ode iz Niša na odmor, već se to oseti. A s druge strane imamo problem što mnoge priče koje smo započeli ili koje planiramo da radimo, ne možemo da radimo zato što je, ne znam, bila evo promjena vlasti, pa tu sad imaju izgovor kao jao, dok ne dođe novi načelnik ili novi direktor, ne možemo da pričamo. Ili druga varijanta, sezona odmora, šef nije tu, bez šefa ne možemo ništa da radimo. I onda tu je... Taj neki rasev, da pa, tako kažem, mislim, jeste, ono prosto sad, u vremenu. Tako je. Ali definitivno treba da se drži, mislim, ta aktuelnost. Ovo što ste pokrenuli sa tim Perun sistemom, to je, mislim, Perun što se tiče naše Srbije, to je bitna stvar, to treba da ne tiče se samo Nišlije. Perun smo mi pokrenuli kao priču koja stvarno nije vezana za Niš. Znači, to je priča koja možda funkcioniše na nivou Srbije. I, mislim, čisto je to mali uvod za one koji ne znaju o čemu se radi. Srpski zakoni, pogotovo zakon o elektronskim komunikacijama, koji je usvojen bez javne rasprave, usvojen je jako se stručna javnost protivila i zaštitnih građana i poverenik za informaciju od javnog značaja, novinarsko udruženja, nevladin sektor, svi živi su se bunili protiv tog zakona, on je usvojen preko noći. Šta je sporno u tom zakonu? Sporno je to što, znate, u američkim filmima kada policajcima treba nalog sudije da bi pretresli nečiji stan, pa im treba nalog sudije da bi prisluškivali nekog. E, naš zakon daje bezbednosno-informativnoj agenciji, vojnoj agenciji, svim tim državnim bezbednostnim službama mogućnost da rade šta hoće bez ičijeg odobrenja. Da. Znači, njima zvanično treba odobrenje da bi čuli moj razgovor sa tobom. Ali, za to im zvanično treba odobrenje. Međutim, ne treba im odobrenje da vide na osnovu mog mobilnog telefona gde se ja nalazim. U pola metra mogu da odrede u svakom trenutku gde se nalazim. Da vide s kim sam razgovarao, da vide kad sam razgovarao, koliko sam dugo razgovarao, da vide gde se taj neko nalazio. Isto u pola metra mogu da odrede, u bilo kom delu sveta da se on nalazi. Ako pošaljem SMS, zvanično ne smiju da vide sadržaj SMS-a, ali mogu da vide kad je poslat, kom je poslat, gde se taj nalazio, gde se ja nalazio, da. E-mailove, sve mogu da pogledaju. I, kažem, zvanično ne treba im dozvola, treba im dozvola samo da vide sadržaj. Međutim, stvarno, ja mislim, svako od nas treba bude naivan da poveruje da to oni stvarno ne mogu da urade. Da, a sad se tu još dešava nešto... I sad imamo slučaj na nivou Srbije, gde ministar odbrane dobija kontrolu nad vojnom bezbednostnom agencijom, vojnom kontraobaveštajnom službom, nad BIA-om, nad svim obaveštajnim službama, pritom Odbor za bezbednost Skupštine Srbije, koji bi trebalo da vrši nadzor nad radom tih agencija, je pod kontrolom Srpske napredne stranke, čiji je trenutno predsjednik Aleksandar Vučić, koji je ministar odbrane i koji kontroliše te tajne službe, koji upravlja njima praktično. I tu imamo veliki jedan problem i taj problem, ja ne znam li su ljudi svesni šta je to. To je, ja neću da kažem da je to zloupotreba, ali to je mogućnost zloupotrebe, a ne postoji mogućnost kontrole zloupotrebe. I prosto, mi sada dolazimo u jednu situaciju, evo sad govorim iz novinarskog ugla, iz ugla građana. Korupcija je veliki problem. I upravo taj je to. Aleksandar Vučić, na primjer, priča, borit ćemo se protiv korupcije i on hoće da kontroliše tajne službe da bi se upravo borio protiv korupcije. Međutim, šta je problem kod korupcije? Ona se jako teško otkriva ako je neko iznutra ne prijavi. Međutim, ako radnik, neki šalterski službenik iz gradske uprave, vidi nešto sporno, vidi da je gradonačelnik ili neko potpisao nešto, isplaćeno nekom neke pare bez ugovora ili šta već, i on to prijavi nekom novinaru.
to tajne službe ovako mogu da provale. Znači, mogu da vide pozive, telefonske, mail, šta god. Vrlo lako se te stvari otkrivaju. I taj čovjek sutra može da ostane bez posla ili šta već. Dovodi se u pitanje egzistencije njegove porodice. Da, da, da. Mislim, evo, setimo se priče... Znači mnogi stvari. Naravno. Setimo se priče onom čovjeku koji je prijavio drumsku mafiju, one koji su na naplatnim rampama. Velje Ilić, što je ono, da kraduckate pa da... Ali vi kradete. Čovjek koji je prijavio to, znači on je ukazao na krađu nekoliko desetina miliona evra, ako ne i više. On je dobio otkaz, momentalno. On je vraćen, pa 2-3 godine nije radio, tek je nedavno sudskom odlukom vraćen na posao. Međutim, vraćen je na posao u firmu gde su njegovi šefovi i dalje oni koji su sprovodili sve te nelegalne radnje ili su donekle možda bili povezani. I sad kako oni na njega gledaju? Znači, čovjek je i dalje šikaniran, i dalje ima... Naravno. Kakvu mi poruku sad šaljem onima koji bi htjeli da prijave korupciju? Da, i koji bi se borili za neko naravno, kao bolje društvo. Nemoj da prijaviš, pogledaj šta će da se desi. E, Perun je sistem koji smo mi razvili u saradnji sa ljudima iz Wikileaksa. I mislim, sad nekom delu je to možda nerealno. Od kako je Julian Assange u pritvoru, njega menja, odnosno Wikileaks zastupa svud u svetu Jacob Applebaum. Eto, bilo ko neko kuca na Google, vidjet će Jacob Applebaum. Jacob Applebaum je čovjek koji je trebalo da dođe u Niš i da radi sa nama. Nismo uspjeli da se uklopimo sa njim jer je u pitanju kratak period, neki bio tri nedelje trebalo da on bude u Nišu. Međutim, problem je bio odmor i njegovo, on je profesor na univerzitetu u Vašingtonu, profesor na univerzitetu u Berlinu. Ali dobro, svakako, sad, mislim, to nije ništa što se radi preko noći. Ne, kažem, on je sve rađeno u koordinaciji sa njim. Dolazio je Arturo, momak koji također radi, Arturo Filasto, Italijan, dečko je dolazio ovdje u Niš. Sa nama je tri nedelje ovdje bio. Razvili smo softver, nazvali smo ga Perun. Znači, to je, da kažem, sada praktično naš proizvod. To je softver koji Wikileaks koristi. I to je neka garancija toga da ljudi koji budu nama prijavljivali korupciju neće biti otkriveni. Niko nije otkriven koji je Wikileaksu ostavio podatke, osim onog jedničića Mannings, ili kako se zove vojnik, koji je u stvari u zatvoru zato što se hvalio sam u kafani kako je on dostavio podatke Wikileaksu. Niko drugi nije otkriven. Perun. Zašto Perun? Perun je staroslovensko božanstvo, ali nije nam želja bila da se vezujemo za religiju ili za bilo šta slično tome. Perun je specifičan kao bog po tome što je u ta neka davna vremena ljudi nisu postojali ugovori, nisu postojali sporazumi. Ljudi su se na vernost i na poštovanje ugovora zaklinjali Perunu. I veruje se da je Perun kažnjavao zle ljude, ljude koji kradu, ljude koji lažu. I ono što je još zanimljivije, uglavnom veruje se da bogovi kažnjavaju u zagrobnom životu, a Perun je kažnjavao za život. Za života. Interesantno. E, to je sad neka naša... Dobra simbolika koja povezuje... To je ta simbolika i onda tražili smo reč koja je jednostavno da se čita kako se piše, da se piše kako se čita, da, odnosno izgovara. I to je, da kažem, eto, to je Perun koji sve vidi. Fenomenalno. Mislim, sjajna stvar, ja kažem, možda sad da ne bude da mi sad kao plašimo gledalce, znate, kao sad, bla, bla, ja sam se vodio time, verujem da si ti predražao tih, kad je bilo ono, lična karta sa čipom, pa tebe će da prate. Neka prate za primjer. Znači, mislim, ono... Mene, ja, ja kažem, tiče, neka prate za primjer da vide, znači, ono kako, mislim, živimo transparentno ovdje i tako dalje. Ali naprosto moramo da shvatimo da, eto, mislim, imamo ovdje ono kao sjajno pokrivanje, mi smo dobili novu vladu, koliko juče, prekjuče, kad je već bilo, mislim, evo, sa Foneta smo skinuli to pokrivanje primopredaje, evo, vidimo, znači, gdje je stari naš premijer predaje dužnost našem ovdje, mislim, novom premijeru, sad mi možemo da poželimo sve najbolje. Srbija dobila predsjednika vlade sa juga Srbije. Da, a to je interesantno, mislim, ne znam koliko je on pomagao do sad jug Srbije. Pa imali smo mi Dinkića i ovog Đelića, Zoran Živkovića, mislim, ali narod i dalje priča kako oni nisu ništa pomogli, ja ne znam, eto, prosto... Ali dobro, mislim, konačno smo dobili kao novu vlast, mislim, sad ono, moramo ponovo da se vratimo u koloseke, ono, kao neke standardne države, znači moramo... Ali, evo, sad ovo, kad pominjamo ministra policije, mislim, i Dačića, mi smo, zahvaljujući Perunu, odnosno preko Peruna, dobili jednu dojavu, da kažem tako, odnosno informaciju o tome da je pre 2. jula, znači pre 25-6 dana, u selu Mekiš, prema Doljevcu, sin načelnika policijske uprave iz Prokuplja pregazio dete, odnosno udario dete.
dete je lakše povređeno, znači nema teške povrede. I dalje građani nemaju tu informaciju. Ja sam tu informaciju proverio, tačna je. I to nije, mislim, nemo kažem, nije ništa sporno u smislu dete nije povređeno. Obično kad su lake povrede, policija zaista ne saopštava imena. I to je možda razlog što nije informacija o tome da je sin načelnika Prokupačke policije udario dete, došlo do javnosti. Dete nije povređeno, pritom kretalo se ulicom, koliko sam shvatio, pretrčavalo ulicu i tako dalje. Ne želim da utvrđujem sad krivicu, ovaj kriv ili onaj kriv. Ali šta je sad naš cilj? A kako je, kako mislim, ajde mi da to pojasnimo. Znači, mi imamo www.perun.rs i znači... Na www.perun.rs građani mogu da dobiju osnovne informacije, da vide šta je Perun, kako funkcioniše, najosnovne informacije. Ali, da bi prijavili korupciju... To me zanima. I oni sad imaju uputstvo. Postoje dva osnovna koraka. Jedan je da skinu sa interneta program koji se zove Tor. To je skraćenica, The Onion Routing. Da ne zamaram ljude, šta je to? To je softver koji služi da vi anonimno surfujete internetom. I to je softver koji praktično garantuje vama da na koji god sajt da odete, da to državne bezbednosti neće znati. Znači, kad kažem državne bezbednosti, mislim sve te službe. Sve te službe koje se bavite. Znači, ako ja odem na sajt Južnih vesti ili bilo gde, to niko ne može da zna. Niko to ne vidi. To je, ja sam ono što se kaže, ispod radara. Zašto je to bitno? Pa ako državna bezbednost može da vidi da si ti kao službenik opštine došao na sajt Južnih vesti, na tu adresu, pošto adresa je perun.južnevesti.com, tu se prijavljuje korupcija. Ako oni vide da si ti došao na tu adresu, pa velika je šansa da si ti možda i prijavio korupciju. E, zato je bitno da mi zaštitimo i građane da državna bezbednost ne zna ni gde su oni išli. Gde su, koje su sajtove gledali, kako su prijavili. Odnosno, znači, eto, prosto da i zametnu trag. Ono, da ne vide da su oni ušli u našu kapiju. Znači, da ne vide da su došli kod nas u goste. E, kada skinu Tor, taj program se ne instalira. Mali je, nekoliko megabajta. Uputstva sva stoje na perun.rs. Znači, tu kad odu, sve. Da, sad ja ukratko objašnjavam. Skinu Tor, startuju ga. Treba nek minut, jedan možda se startuje, da se on poveže i da to podesi sve kako treba. Startuje nov brauzer. Znači, ne koriste se Mozilla, Firefox, Internet Explorer, nego je znači neki svoj podiže, koji je, u kome su isključeni, historije isključene, znači ne pamti one prethodne gde ste išli, ne isključeni su cookie, isključeni su neke flash, pamćenje java, neke, sve je isključeno, pamćenje pasvorda, sve je isključeno i ne može da se uključi. To je način da se zaštite ljudi. I dobijete poruku, bezbedni ste. Upali vam se zelena, ima jedna lampica i kaže bezbedni ste. E, onda odete na perun.južnevesti.com i opet postoji uputstvo. Štiklira se, ako je preko Tora čovjek došao, štiklirano je sa strane zeleno i kaže bezbedni ste, možete da prijavite korupciju. Ako nije došao preko Tora, crveno je i kaže niste bezbedni. Možete da prijavite dalje korupciju, ali mi ne garantujemo bezbednost. Da. Kada ljudi ostave i šta je sad tu? Dođe Pera Perić iz opštinske uprave i kao da e-mail šalje, vrlo jednostavno, upiše predmet, odnosno naslov, tipa krađa u, ne znam, nekom preduzeću. Dobro. I onda dole napiše, tog i tog dana direktor je odobrio za stranku svoju da ode službeni auto u Beograd odveze stranački aktiviste. I sada nama to možda bude korisna informacija, pa da mi to proverimo, da šta znam. Ali ako on ima i putni nalog, ili fotografiju, ili bilo šta, sve može da zakači. Klikne, kao mail da šalje. Klikne, zakači i pošalje. Pritom, softver naš je tako napravljen. Možda su ljudi obratili pažnju, neki možda nisu. Kada se kreira neki dokument u Wordu, Excelu, bilo šta, u Photoshopu, fajl i dalje sadrži podatke na kom kompjuteru, ko je autor, na kom kompjuteru i tako dalje. To se jako teško skida. Mislim, nije jako teško, ali komplikovano za obične građane. Naš sistem to sam briše i pre nego što nama stignu ti podaci, ti fajlovi, softver samo briše, tako da nama stižu fajlovi bez tih metadata podataka, takozvanih, znači bez imena autora, bez ičega, potpuno očišćeni. Mi dobijemo to i ne znamo ko nam je poslao, nema potpisa. Znači, ne postoji način da mi saznamo. Onaj ko pošalje nama poruku, on dobio jedan devetocifreni ili desetocifreni broj, nisam siguran koliko već cifara, i taj broj je jedinstven. Treba da ga sačuva negde. I sada, ja kao novinar otvorim i vidim poslao nam je Pera Perić, odnosno neko nam je poslao mail, ne znam ko je, i sad imam neko potpitanje, na primjer, ili hoću da ga nešto da mi pojasni. Ja mu odgovorim
I opet ne znam kome odgovaram. Opet, znači ne znaš. Da, ne znam kome odgovaram. Pera Perić sedne sutra za kompjuter, opet dođe na Južne vesti, na perun.južnevesti.com, opet koristeći Tor, Tora, sve, i onda ukuca onaj broj koji je juče dobio. I onda vidi da li mu je, vidi koji novinar je otvorio tu poštu, da li je odgovorio šta se dešava. Znači, tako da onaj koji je prijavio korupciju zna koji novinar to vidi. Da li to vidim ja, da li to vidi neko od mojih kolega, ko je to pročitao. Tako da, da kažem, prosto i građanin onda zna s kim priča. A mi ne znamo s kim pričamo. Znači, mi kao novinari ne znamo. Tako da, građanin je zaštićen potpuno. I onda on može da nam odgovori, da nam pojasni ili tako nešto. Znači, to je ta neka komunikacija postoji, ali je potpuno zaštićena. Znači, skoro da mislim, ne postoji prosto niko još nije uspio da, što se kaže, provali u taj sistem. Tako da, za sada je to trenutno jedan od najbezbednijih sistema na svetu, a Južne, to je softver koji, kažem, koristi Wikileaks. Koristi ga još gomila nekih sajtova. U engleskom jeziku postoji termin whistleblower, odnosno duvač u pištaljku, u bukvalnom prevodu. Da, uzbunjivač. E, mi to prevodimo kao uzbunjivač javnosti, ali u bukvalnom prevodu je duvač u pištaljku. Zašto? Mislim, meni je bilo zanimljivo postražio. U Londonu, na primjer, pre ne znam koliko godina, bilo je mnogo slučajeva krađe na ulici, ne znam, pretrči, otme torbicu ili šta već, i onda kako da građani pozovu policiju ili šta da rade. I onda su nosili pištaljke sa sobom. I čim vide nekog, oni počinju da duvaju u pištaljku neprestano. I prvo što onda policajac čuje pa možda dotrči, a drugo što onda lopov čak i da ne zna da li je policajac u okolini. On čuje ono, pištaljka duva, i onda se možda i on uplaši pa pobegne. E, i otu taj termin. Whistleblower. E sad, postoji gomila sajtova na internetu koji su namenjeni, specijalizovani za te whistleblowere, znači da ljudi prijavljuju korupciju. Ali to su portali koji onda to samo objave, kao Wikileaks. Oni nisu mediji, oni nisu internet sajt, klasičan info sajt. Oni objave, evo šta su nam građani prijavili, i onda objave ugovor. Naš zadatak nije to. Mi želimo da nam neko pošalje ugovor, a onda mi obradimo to i napravimo priču od toga. Šta se desilo, da li je, šta je tu sporno, ko je kriv, da vidimo da li policija reaguje. Znači, mi razvijamo dalje novinarsku priču. E, i mi smo prvi mediji u svetu koji je dobio taj softver. Znači, uskoro će još neki mediji, to veoma veliki svetski mediji. Znači, mi smo dobili kao nezvaničnu informaciju imena. Znači, ovdje kao ono, sve polazi odavde. Tako da smo mi stvarno vrlo ponosni. I ovo sve što ja pričam, meni kad smo mi dogovarali sve to, meni to zvučalo mnogo veliko. Meni je fenomenalno bilo kad sam Međutim, eto, kreće to lagano. Petar, baš me zanima, ajde da pojasnimo samo možda gledaocima. Šta je to? Naprimjer, mislim, postoji problem, recimo, na ulici, zaustavi policajac, ovamo, tamo, znači, tu nema dokaza u smislu da je on slikao, da je on dao, ne znam, 10 evra, kako to već ide. Znači, kad ne postoje ti takvi dokazi, to je jako teško. Da tako kažem, znači, mora da se koncentriše na ono gde postoje dokazi, ili tako? Naravno, znači, pa mi dobijamo, ja sam to nekim građanima objašnjavao kroz tu komunikaciju, upravo to je bila priča, policajac mi je napisao kaznu, ne znam, uzeo mi je keš. Kako ja to da dokažem? Ja sad imam tu reč građana protiv reči policajca. Mislim, jako je tu teško. Znači, to je kao i meni kad napiše policajac kaznu, nisi vezao pojas. Kako ja kod sudije da dokažem da sam imao vezan pojas? Policajac rekao da nisam imao i gotovo. Aj sad ti dokaži. To su teške stvari. Mislim, to je gotovo nemoguće dokazati. Međutim, ima... Šta je korupcija? Pa korupcija je... U Srbiji i dalje ne postoji krivično delo korupcije. I dalje u Srbiji postoji krivično delo zloupotreba službenog položaja. I šta je zloupotreba službenog položaja nego korupcija? Međutim, šta je sad tu? Ja sam direktor nekog javnog preduzeća, ja sam tebi kao vlasniku privatne firme potpisao, kupujem kola neka od tebe za neki kamion, na primjer, treba mi za našu firmu, i taj kamion košta 100.000 evra, a ja sam tebi platio 120.000 evra. Nije bilo javne nabavke, nije bilo ničega. 20.000 evra je više otišlo tebi nego što bi trebalo. Ti si zadržao 10.000, 10.000 si vratio meni. Jako je teško. I sad kažeš, to je zloupotreba položaja. Ja sam zloupotrebio. Ne, zašto sam ja to uradio? Pa ja sam to uradio da bi sebi obezbedio korist ili tebi. I nije to zloupotreba položaja. To je korupcija, klasičan slučaj korupcije, i to je krivično delo. Međutim, kod nas, a šta je problem? Što nigde u svetu ne postoji zloupotreba službenog položaja. I kada mi optužimo nekog, tužilaštvo podigne optužnicu za zloupotrebu položaja, a on pobegne u Španiju, Italiju, Bugarsku, i mi raspišemo Interpolovu poternicu. Oni neće da ga isporuče, zato što to krivično delo oni ne vide kao krivično delo. A da je optužen za korupciju,
to postoji i u zakonodavstvu Evropske unije i u zakonodavstvu svih živih zemalja, jedino kod nas toga nema. I onda oni neće da nam isporuče tog čoveka. I Srbija će morati da promeni zakonodavstvo. Terminologija, ali u pitanju je, eto, to su neke možda sitnice, ali Srbija će to morati vrlo skoro da promeni. S druge strane, postoji u Americi, na primjer, ja sam prošle godine bio deo zvanične državne delegacije, sa mnom su bili u tom timu, jedan od vrhovnih državnih revizora, ljudi iz Agencije za borbu protiv korupcije, iz kabineta Rodoljuba Šabića, Poverenika za informaciju od javnog značaja, da vidimo kako u Americi funkcioniše sistem zaštite uzbunjivača javnosti. Neću da pričam na kom je to nivou, evo jedan ilustrativan primer. Ako neko prijavi korupciju i prijavi da je zloupotrebljeno 120.000 evra, i to se dokaže na sudu, taj građanin koji je prijavio korupciju ima pravo da dobije do 70% iznosa na koji je ukazao, znači da je zloupotrebljen. I sad sam bio pre 1. juna, 2. sam bio u Vašingtonu i čitam na naslovnim stranama većine časopise je bilo žena dobila, ne znam, 3-4 miliona dolara. Jer je prijavila korupciju. I to je bilo kao primjer dobre prakse onog. Da ljudi vide i da se ohrabri i na taj način. Znači, da ne bude samo savest. Da, i samo... Nego imaćeš i korist ako... Znači, ako umanjimo korupciju, svi ćemo mi da imamo korist. Ali, ja ću imati još dodatnu korist ako ja prijavim korupciju i dobijem 50-100 hiljada evra ili 1000 evra, nije bitno. A oni tamo nemaju baš taj sistem, da kažem, anonimnih prijava. Pa kod njih postoji druga varijanta, ako postoji onaj sistem zaštite svedoka i sve to na mnogo višem nivou. A kažem mi, pominješ i New York, Washington, Ameriku. Mislim, meni malo neverovatno ono kao poslednjih dana, mislim, ono kao šetam ulicom, sretnem prijateljicu Gagu, ne znam, Čikapeku i tako dalje. Mislim, mi smo u 21. veku kao sloboda kretanja i tako dalje i tako dalje. A taj problem, mislim, kretanje osoba sa invaliditetom, mislim, kod nas neverovatno, znači toliko se priča, a imamo i dalje problem. Mislim, zašto sam ovo, kao htio sam da možda skrenemo samo, da pogledamo priču, pa ćemo onda da pričamo malo o tim iskustvima iz inostranstva. Pogledamo mi kratku priču, invaliditet i prepreke, pa ćemo onda da se vratimo u studiju. Za neke običan, mali, nevažan korak i nikakva prepreka. Za druge, barijera za normalan život. Odlazak u prodavnicu, bioskop, šetnju kraj reke. U Nišu, bar u velikom delu grada, kretanje osoba sa invaliditetom ne samo da je otežano, već je u nekim slučajevima i nemoguće. Ja imam invaliditet 100%, imam i malu bebu. Živim na Palilulskoj rampi i moja beba ima već 20 meseci, nijednom je nisam prošetala. Ponavljam to 20 meseci. Samo od svog stana do Saborne crkve ili Kalča ja imam 20 neoborenih ivičnjaka. Dakle, niti ja mogu da se popnem, niti mogu bebu u kolicima da podignem. Kada krenem sa svojim suprugom u jednu takvu šetnju, njemu je to zaista ogroman teret. Ili sa personalnim asistentom. Dakle, ne zna da li da spusti kolica i da pazi od automobila koji jako brzo hodi, da li da mene prvo podigne, da li bebu je stvarno jako teško. Za mnoge osobe sa invaliditetom, hendikep, osim što predstavlja kočnicu u kretanju, često onemogućava i normalno funkcionisanje u društvu, bez diskriminacije. Prosto me, ja nekad kažem, iznenade, ono, zbunim se kad mi neko ponudi pomoć, a da mu pre toga nisam tražio ništa, ali ima i toga, a opet ima i onih druge koji, prosto kažem, nemaju razumevanja ili nekad uzmu pa dovoljno i uzmu pa gledaju onako kao da ste neko svetsko čude. Ja nisam uspeo, ja sam završio samo osnovnu školu jer posle nje psihički nisam imao snage da se borim sa arhitektonskim barijerama u drugim školama. U koaliciji za pristupačnost kažu da su i od stare, ali i nove gradske vlasti već tražili uklanjanje arhitektonskih barijera. Dobar primjer prakse jeste bulevar Zorana Đinđića gde je sve urađeno maltene po standardu, uslužni centar Medijana, isto u neposrednoj blizini bulevara, ali je zaista poražavajuće da novo izgrađene ulice, novo izgrađeni bulevari, kao što su Somborski i bulevar Medijana, nemaju ni jedan oboreni ivičnjak. Sa druge strane, u Direkciji za izgradnju grada kažu da se maksimalno trude da rade po standardu i da na svim saobraćajnicama i ulicama osobama sa invaliditetom omoguće normalno kretanje. Naše službe održavanja već je dat nalog da se tu obore ivičnjaci i da se uklone arhitektonske barijere tamo gde se prelazi ulica. Dakle, to će u narednih mesec dana biti urađeno. Što se nestandardnih mesta tiče, i to će biti ispravljeno i mi ovom prilikom pozivamo
znači udruženja sa invaliditetom da nam se jave, da nam daju spisak mesta koje su im posebno kritična i posebno važna i mi obećavamo da ćemo u narednom periodu, vrlo kratkom periodu, otkloniti sve to što može da se otkloni. Osim uklanjanja barijera na ulicama, upućen je zahtev i Upravi za obrazovanje, omladinu i sport za postavljanje rampi u obrazovnim ustanovama u Nišu. I u prethodnom periodu, gde god postojali uslovi, Uprava za obrazovanje, kulturu, omladinu i sport je odvajala sredstva za izgradnju tih rampi, a mi ćemo napraviti jednu kompletnu analizu. I gde god budu bili uslovi za postavljanje tih rampi, mi ćemo sigurno to uraditi u narednom periodu. Da li će i kada prelazak ulice, bulevara i slušanje predavanja u školama u Nišu za osobe sa invaliditetom postati normalna i nestresna situacija, za sada se ne zna. A do tada, ovim ljudima ostaje da se i dalje snalaze sami ili uz pomoć personalnih asistenata i žive slobodno, ali ograničeno. Izdajemo reklamni pano na atraktivnoj lokaciji, veličine 9x5 metara na zidu zgrade preko puta opštine, na uglu ulica Nade Tomić i Nikole Pašića. Treba vam reklama? Obratite se nama. Informacije na telefon 069-321-1233. I kako predržiš, pogledali smo ovu priču, našu Nišku, mislim, to se i te kako možda tiče, mislim, ovaj, i mita i korupcije. Naprosto znamo da treba da se naprave te platforme, kuda da se to prođe, ne znam, ne rade ni ovo stepenište u podzemnom prolazu. To stepenište mislim, je smešno. Mislim, svašta nešto ima tih problema. Sad znamo da to treba da bude napravljeno i to nije napravljeno. I šta sad? Pa... Ja kad bih imao rešenje za to, bio bih verovatno konsultant nekih velikih fondova. Mislim, da li si imao poziv? Generalno, treba tu povećati pritisak na grad, na lokalnu samoupravu. Kako je tvoje iskustvo tamo u Americi? To nema tih barijera, tako dalje. Mislim, šetao si verovatno. Ma da li, tamo je kazne. Pazi, i ovde postoje kazne ako toga nema. Ako ne možeš da uđeš u poštu, nema posebno one staze za kolica. Kazna odmah ide protiv direktora pošte. Da. Nema tu filozofije. Ja mislim, evo nisam 100% siguran, mislim da je jedna kazna izrečena. Mislim, nisam siguran. Baš govorim o pošti. Ne možeš da uđeš u gradsku kuću. Odmah ide kazna protiv... Evo ne mogu da dođem na televiziju. Mislim, zakon ima problem. Zakon je takav. Znači, javne institucije moraju da obezbede, po zakonu, moraju da obezbede pristup osobama s invaliditetom. Međutim, imamo problem što prosto zakon ne sprovodi. Ali pa evo zakon o zabrani pušenja, ti si pušač, tebe to možda ne pogađa. Ja nisam i meni strašno smeta. Evo, za dve godine koliko je zakon u primjeni, šta miš, koliko kazni je napisano za zabranu pušenja? Pa ja mislim jedno tri. Tri. Okruglo tri. Eto, to je meni pre mjesec dana potvrdila Radica Nikolić, načelnica inspekcije. A evo, prođite kroz podzemni prolaz, prođite kroz evo, kalču ovde. Pa svaka druga prodavačica puši ispred lokala. Oni opušti na sve strane. Zakoni se ne sprovode. Gleda ne se sprovode kroz prste. Se, pa šta se radi, ne znam. Ali sa druge strane, ono što meni to možda bude zanimljivo, ja kad se to pomenuo, Galetu, odnosno čovjeku koji vodi odbor za ljudska prava i to fantastično radi čovjek. Pričali smo, rekao, čekaj, ali to možda bude i zloupotreba. Kaže, kako zloupotreba? Pa, ti si direktor pošte, na primjer. I sad, ja sam tvoj bratanac. I tužim poštu zato što nema te rampe za ulaz. Ja dobijem odštetu od pošte. Ali pritom ti svesno nisi napravio da bi ja tužio. Da. I sad, on kaže, pa ti sad gledaš, samo tražiš rupe. Pa dobro, ja tražim, ali kao novinar sad gledam. Teoretski to moguće se na kraju desi. Znači da prosto, ja sam direktor državne firme. U državnim firmama niko ne plaća, nigde direktor ne plaća kaznu. Plaća firma. A šta je firma? Pa firma se, evo, direkcija za izgradnju grada, bili kažnjeni, ne znam, za, i gradonačelnik kažnjeni za... milijardu dinara zloupotrebljenih iz gradskog budžeta i svi dobili kaznu od po 50.000 dinara. Jer je toliko predviđeno, to je prekršaj, nije krivično delo. Asfaltiraju ulicu bez dozvole, to je prekršaj, nije krivično delo. Kao zloupotreba novca iz budžeta je prekršaj. I kazna je manja nego za pušenje.
I šta je sad problem? Što opet i kad se plati kazna, to ide iz budžeta, to ide od nas. Ti i ja plaćamo, moj klinac za 6 godina, kad ode i plati smoki u prodavnici, od dinar 2-3, on plati 2-3 dinara, ode na porez. Da. Od tih para, ovi plaćaju kazne. Mm-hmm. Oni zabrljaju. Gradonačelnik, direktori zabrljaju, a onda se kazna plati iz budžeta. Mm-hmm. A budžet, odakle se pare u budžetu pune? Odakle se, kako se budžet puni? Odakle da, pare da, tu? Pa to su pare koje ti i ja i svi mi plaćamo. Mm-hmm. Kroz poreze. Da. I boli njega uvo da on sad da, tu sve. Pa nekako ne postoji ta svest da građani imaju moć. Mislim, ono, pa ne postoji svest građana da imaju moć i s druge strane građani nisu svesni da su to pare građana. Da. Jer ovdje kod nas svi mediji izveštavaju i policije kad saopštava, kaže neko je zloupotrebio, oštetio državu, oštetio budžet. A ne, on je oštetio građana i to nije državni novac, to je novac građana. Da. U Americi, evo, bilo je pre 2 godine, bio neki skandal u Britaniji da neki ministar vodio na putovanje svoju ljubavnicu, što ja znam, ali o trošku države. Znači, državnim avionom putovao i tako dalje. Nigde, ni u jednom tekstu, nije rečeno o trošku države vodio, nego je koristio taxpayers money, odnosno novac poreskih obveznika. Pa da. I to je ono što građani... A s druge strane, ni mi nismo svesni... Ja sam 2007. živio u Americi. Kad tamo dobijem platu, ja dobijem ček na kome piše moja plata je, na primjer, $1000. I odmah navedeno, porez za ova taksa je ovoliko, zdravstveno osiguranje ovoliko, socijalno osiguranje ovoliko, penziono toliko. Ja kad odem u banku da unovčim ček, oni meni samo isplate $600, jer kaže $400 su takse. Da. Pa se ja svaki put nerviram kad vidim da imam $1000 u rukama, a ja automatski to moram da platim $400 državi poreze. E, građani to kod nas ne shvataju, pogotovo i funkcioneri. Ili ljudi koji rade u državnom sektoru. 40.000 njemu plati, on kaže, moja plata je 40.000. Ne, tvoje plate 70.000, 80, da. 100. Da. Pa pola ode državi. Da. E, to su one pare koje idu u budžet. I to su one pare koje svi ti u državnim firmama koriste. To su naše pare. A pritom, ako se pogleda budžet, ja mislim da se on skoro 50% ili tako nešto puni upravo novcem od plata, od poreza i svih tih doprinosa. Neverovatno. I onda prosto građani nisu svesni toga i ne brune se. Neverovatno da ne postoji svest, mislim, kod građana. 1000 je tema, mislim. Meni je drago, smo ovaj Perum ovako zaintrigirali, sigurno sam zaintrigirali gledalci da će već tamo da se oni informišu. Mi radimo već na pričama, mislim. I građani moraju samo da budu svesni kada prijave korupciju. Mi moramo svaki podatak da proverimo. Nekad su potrebni meseci, pa čak i godinu dana možda nam treba da proverimo podatke da bismo mogli da napišemo priču. Znači da ne misle da sad prijavili su i to, eto, mi smo prijavili nikom ništa. Da, ali... Mi radimo, ali često su potrebni meseci da bi se došlo od informacije do priče. Konačno, dobro, ko će biti definitivno javljeno. To se kao ono mrda sa mrtve tačke. Mislim, vi ste ono kao prošle godine na Južnim vestima, pa zapravo ti si pokrenuo i onu priču kad je bilo onda nešto, kako se zove već taj onaj novi most od Toplane već, kako beše sa ranohrišćanskim grobnicama. Pa mislim, jest. Imamo kao tu neko pokrivanje, evo ovih dana je zapravo, pa kad pre neki dan su ovi iz Benetona dozvolili kamerama da uđu i da snime, jel te, šta se tamo kao sve to eto, otkrilo je, mislim, ono, kao vaše iskustvo bilo prošli put, mislim, ovo je sad, ono kažem, šlagvort na to, da je 1700 godina od potpisivanja Miranskog edikta. Pa je zelo, te grobnice su iz tog perioda. I tako dalje. Da, i te mi sad, su. Ništa, šta? Eto, znači, izaće komisija na teren i kako je bilo iskustvo prošli put? Pa evo, prošli, pre 2 godine, ja sam slučajno, pošto živim u tom kraju, prolazio sam ulicom i vidim grobnice, iskopano ovako vidim grobnice kroz koju je provučena kanalizacija i voda. I pozovem Tonija Čerškova, arheologa iz Zavoda za zaštitu spomenika. Čovjek dođe, zatvore zabrane radove, otvori se ostatak i otkriju nekoliko grobnica. Ulica se gradi bez građevinske dozvole. Do dan danas, i to sam dokazao, znači imam izjave iz inspekcije građevinske, nema dozvole za tu ulicu, niti je podneta prijava protiv nekog ko je to radio. Ništa. Znači nikom ništa. Komisija izašla, konstatovala da tu nema potrebe, to su samo grobnice, to nema vrednost. Ulica je napravljena, srušene su te grobnice. Napravljena ulica i dalje nema dozvole. Znači, ulica je napravljena bez građevinske dozvole. Ajde ja ili ti da probamo da napravimo nešto bez građevinske dozvole. Sutra odmah ima da nam se nacrta inspektor, da nas kazni ili da nam poruši. Ovde se srušilo nešto što je staro 1700 godina. Znači, mi pričamo o hrišćanstvu, pričamo, ne damo Kosovo, ne damo... To je kolevka. Pa čekaj, evo ga, ovo je taj period. Ovo je... Čije je ovo? Šta je ovo? Tursko? Da. Ne, pa to je naše. Pa mislim, koje žive ovde. I da je Tursko pa i da je ne, bilo čije, to je kažem, istorijsko. To je naše. Mi rušimo naše. Da. Mi rušimo našu istoriju.
I da. Pričamo o Milanskom ediktu 1700 godina, hrišćanstva, car Konstantin, veliki Nišlija. Pa šta imamo iz tog perioda? Šta mogu, evo, da dođu sad turisti strani? Gde će da ih odvedeš? Gde da vide to 1700 godina staro nešto? Šta možda vidiš? Medijana ne radi, zatvorena. Ovo porušeno biće, ja se iskreno nadam da neće biti porušeno. Da. To je nešto što ljudi mogu da vide, što treba i Nišlije da vide. Da. Ne turisti, pustimo turiste. Turisti super ako dođu, doneće i pare i sve to, ali ovo treba i Nišlije da vide. Da. Znači, pogledajte, to je Grnčarija, to su, znači, nisu to samo grobnice. Da, da. To je naša istorija. Definitivno. I cijela Jagodin mala, ogromna prostor, znači, kažem, ja sam iz tog kraja i mnogo mi je krivo kad vidim šta se dešava. Hristov monogram koji mi imamo na grbu grada Niša da. Je otkriven u tim grobnicama. Da. U onoj ispod doma učenika srednjih škola. Da, ta grobnica, eto neka odu ljudi da vide to crvene opeke, da vidimo da mogu da uđu. Ja sam prošle godine probao da uđem, nisam mogao. Imaš Smederevac. Nedavno ste snimak ovaj. Jeste, ja sam vodio ekipu sa snimateljem, sam išao i Tonijem Češkom da snimimo kako to izgleda. To su bila vrata od juga bačena dole, neki Smederevac, nešto, unutra u grobnici. I ne možeš uđi. Što je a to je pod zaštitom države. Skupština Srbije to proglasila spomenikom od izuzetnog značaja. To je najviši stepen zaštite. I na što to liči? Mm. Imamo još gomilu, ima desetak još grobnica u Jagodin Mali. Da. I evo, pre Smiljko Kostić je još bio gradonačelnik, znači 2006. 7. 8. I otkrivena jedna grobnica, čovjek je kopao temelj za kuću i bager porušio jedan deo grobnice, zakačio. Unutra je pronađen Hristov monogram u boji. I dalje su boje sačuvane. Metar u prečniku, ovako na svodu. I grad nije platio. Prepoznao tu, znači ništa, taj čovjek to je, znači za zaštitu spomenika je zabranio da se to sruši. Čovjeku to i dalje stoji u podrumu kuće, ja sam ulazio dole, to je u super je stanju, da kažem. Ali kad vi vidite spomenik star 1700 godina koji dalje ima boje, plava, crvena, to je kad vidite, znači to ovako na tom svodu te grobnice, to je veliko to, što to nije metar puta metar, to je metar u prečniku je samo monogram. Grobnica je velika. Pa mi smo srušili dva ili tri hrama u Jagodin Mali, tu gde sad raskrsnica, hramovi 20 puta 30 metara, da. Hramovi da. Su porušeni da bi bila napravljena raskrsnica. I rušimo i eto, znači, nema istorije. Nema istorije, mislim, ali nekako... Ja se nadam da će ove grobnice iz Niteksa, odnosno iz Benetona, biti sačuvane i sve pohvale Benetonu, koji je, oni su mogli to da prosto, što bi se reklo, da ne prijave. Da. To je sad njihovo vlasništvo, mislim, i tako dalje. Vidjet ćemo što se desi. To je na pola metra, na 3 cm ispod zemlje. Da. To ne treba se kopa 50 metra, da. To je odmah tu. Definitivno je sjajno to što, eto, Perun će lagano peđa da krene da presuđuje, mislim, i za istoriju i da gradimo neku budućnost, mislim, na temelju sve ove istorije što smo videli i da gradimo istoriju na svim onim različitostima o kojima smo pričali. Naravno. Mislim da ćemo uspeti da izgradimo neko bolje, srećnije, društvo zadovoljnijih građana. Izgradimo nove grobnice. Pa da, izgradit ćemo nove, šta će nam ove stare. Ja ti se zahvaljujem na ovom gostovanju. Sjajno smo ispričali, znači, upamtite www.perun.rs, znači sve tamo uputstva i upamtite, građani imaju moć, znači vi imate fenomenalnu moć.